Čuveni modni brend Balenciaga našao se u centru skandala. U poslednjoj kampanji na kojoj su u centru pažnje manekeni koji nose torbe sa cuclama, plišanim igračkama i plastičnim bebama u naručju izazvala je podozrenje. Svetska javnost se obrušila na čuveni modni brend iz Španije tek pošto su isplivale fotografije za poslednju kampanju na kojoj se nalaze devojčice koje drže torbe u obliku medvedića u rukama sa sadomazo detaljima, a sve prate i sudski spisi o dečjoj pornografiji. I da li poznati modni brend poziva i promoviše pornografiju? Da li je ovo samo seksualna pornografija ili dobar marketing ili je moda danas odraz sveta u kome živimo? E, o tome razgovaram sa Jasminom Šupeljak, influencerkom, Vladom Savićem, dizajnerom i Ivanom Radojčićem, modnim novinarom. Oni su moji gosti u Uranku. Dobrodošli. Bolje te našli. Da. Ima neko nešto od Balenciage? Da prijavi. Da prijavi pa da krenemo onda razgovor. Ne. Dobro. U vlasništvu da, ali u ovoj prilici ne. Da, ne podržavamo, apsolutno da. E, dobro, ne podržavaš. A šta ste pomislili prvo kad ste videli? Šta si ti pomislila? Pa, kada ti neko stavi tako u lice, ne moraš mnogo da razmišljaš, pogotovo, ja imam decu, pa je to još, da kažem, kritičnije kod mene bilo doživje cele te priče. Prvo ta modna revija koja je prethodila celom tom, da kažem, skandalu je ukazivala da nešto više sa brendom nije u redu. Revija je delovala bolesno, ljudi su se na Instagramu šalili, ali to je već prešlo iz šale u neki bes, kako modeli hodaju, zašto su oni namazani blatom, zašto neko nosi krvave stvari bebe u torbi, jer postoji, to je već viralno taj snimak, kada, to je već na YouTube-u, na Instagramu, na svim mrežama, kada novinar zamoli modela jednog preslatkog mladog da pokaže šta ima u torbi dok drži lutku bebe. U torbi se nalazi krvavi zeka, krvava cucla, krvava flašica, mislim, ne sa pravom, naravno. Jasno, jasno. Sve je tako scenirano. I sad se svi zapitamo, čekaj, zašto? I to je onda šokantno, jer ne možeš ti da ideš šokiranjem u neki uspeh non-stop. To možeš ako si jedna persona, pevačica, glumica, pa malo šokiraš da privučeš pažnju. Ne možeš da uvučeš decu u tako nešto. Mislim, to je prosto nedopustivo. Da, i okej, posle su se ograđivali i ode i da nisu znali, ali ajde ovaj, šta je tebi bilo kad si video? Ja nisam fan Balenciage, jako dobro. Mislim, meni posao nekako ne dozvoljava da imam svoje favorite, ali nekako čini mi se da ni kroz tekstove, ni kroz društvene mreže, ni kroz bilo koju drugu komunikaciju, ja nikad nisam nešto preterano pokazivao razumevanje za njihov nivo te neke šok vrednosti koje oni daju brendu. Što se konkretno tiče ove same kampanje, znači sad da ne mešamo prosto tri stvari u jednu. Ono što je zapravo pokrenulo lavinu negativnih komentara ka Balenciagi jeste kampanja za novogodišnju gift kolekciju, koja prikazuje klince u nečemu što bi samo po sebi ne bi trebalo da bude toliko problematično. Klinci pokazuju kolekciju svojih stvari. Svi znamo kakvi smo bili kao deca, svi smo sakupljali stvari koje čine da se osjećamo kao odrasli, imali smo mi u naše vreme, a svi smo otprilike slične generacija i one žvake cigarete, ako se sećate i ostalo. Tako da mislim da ta neko igranje sa tom idejom da smo mi svi za praznike i dalje ta deca kad smo bili mali nije samo po sebi problematično, osim što je estetika kuće Balenciaga upravo ovo kao što je Jasmina rekla. Ona je sama po sebi pomerena i već jako dugo ukazuje na to da u samom brendu postoji taj neki možda plato momenta gde se završava kreativnost, a počinje prosto to neka repetitivnost šokiranja i igranja na kartu negativnog publiciteta koji je dalje publicitet. Ono kad sam ja vidio tu kampanju, da odgovorim konkretno na to pitanje, bilo je, ok, još jedna uslovečeno glupa stvar, kao kese za đubre koje su torbe ili kao na kraju krajeva i ti blatnjavi rovovi kroz koje gacaju manekeni. To su stvari koje se obraćaju pretpostavljenoj demografiji koja je dovoljno bogata da želi da izgleda prosto siromašno. Ja ipak više volim da, čak i ako stvari povoljne izgledaju onako skupo i luksuzno, tako da ja sam nekako prosto samo fliknuo taj ovaj scroll i nastavio dalje. Ono što se meni tu ne dopada jeste činjenica da ljudi uporno šeruju tu kampanju i uporno je daju na kraju krajeva i toj objektivizaciji tih klinaca i tim zapravo zaista... A šeruju kako? Šeruju kao ovo je grozno, ovo je užasno. Da, ovo je grozno dok je Balenciaga obrisala, ali tako, Vlado? Tako je, oni su obrisali, ali ja bi... Prvo bi da se možda na ovu tvoju priču vezano za tu reviju, kad sam već pominjali, ja mislim da je moda uvek odraz nekog savremenog društva. E pa to sam je u najavi rekao. Ja ne vidim to kao neki
sad to što su oni šetali po blatu, ja to vidim kao jednu vrstu trenutka koji sada živimo. Znači, jedne potpune kataklizme. To je za mene to. Živimo rat, živimo, ne znam, zagađenje, živimo na neku planetu koja propada. Ja tu reviju vidim tako. Jer, i je li ti bila problematična koja sam intimišta? Bilo šokantna jer oni hodaju po tom blatu, oni su u crnom, znači sve je kataklizmično. Mi zapravo to i živimo. Znači, jednu vrstu kataklizme. A moda je uvek bila odraz onoga što se dešava sada. S druge strane, ovo što sada pominjemo, znači vezano za kampanju, ona je samo problem zato što se deca pominju, odnosno stavljali su u isti kontekst, a to je te ovaj dečje pornografije, ali je sada veći problem zapravo šta se dešava posle, odnosno kako je ta cancel kultura odgovorila na taj zadati problem. Pa rekla je to, znači cancel kultura je znači klasično neka vrsta brisanja, odnosno otkazivanja, a to je sada to, da sada masovno krenemo da otkazujemo poslušnost upravo Balenciagi, jednom brendu, jednoj personi, da ga marginalizujemo, osuđujemo, da to šerujemo, što kaže Ivan, hajde da napravimo jedan organizovani linč, ali mislim da će se na kraju desiti ono, tresla se gora, rodio se miš. Mislim, kako to obično biva. Šta li misli da će posle ovoga, evo, dugo se priča, to smo se malo prepravili. Da, nikad se duže nije pričalo ovaj i... Ovo je već treća nedelja. Ušli smo u treću nedelju, da kažem, tog modnog debakla. Ja bih možda još neko groznije ime za sve to, ali nije okej. Kampanja se sama zove, ako se ne varam, objekti, je li tako? Mislim da je... U smislu predmeti. Predmeti. U smislu ti predmeti koji idu u toj selekciji poklona, kao da su da. I tu su ta dokumenta, ti spisi od toj pornografije. Ne. To su potpuno dve... Eto, to je ono što Ivan želeo isto da naglasi, ali ajde sad, kao ja sam počela sada da govorim, pa ću samo kratko. Ajde, razjasnem. Meni je bilo konfuzno sve. Sve se dešava, jedna informacija smenjuje drugu, šokantni snimak smenjuje drugi. Da, to je uvek kad se zavrti, kad se desi skandal. Onda isplivavaju najčešće još mnogo nekih, jel tako, slika, informacija, pogotovo kad je tako jak brend. Kampanja koja je Adidas Balenciaga kampanja je sadržala eksplicitnu, znači ovako, papiri su stajali na stolu, to su papiri Ivane... To su papiri za koje oni kažu da su zapravo, da ih je set dizajner doneo sa snimanja neke TV serije, da prosto ilustruju, pošto je ideja bila da se sve dešava u kancelariji. A to su dokumenti Američkog vrhovnog suda. Da, uvezani za parnicu u kojoj je prosto to oboren argument određenog čovjeka koji je hteo da zapravo dečju pornografiju svede na nivo slobode govora. U smislu, ne možete mi zabraniti da se to meni dopada. I naravno, ok, to se nije dogodilo, ali to je prosto nekako, osim što sama parnica nema neku preterani značaj sam vezano za sebe, kao što hvala Bogu i nema, tako ona na tom stolu ima isključivo značaj ako posmatramo kroz prizmu druge kampanje. E sad, takođe isto, tu se onda postavlja pitanje zašto posmatramo kad su to dve odvojene stvari. I da su klinci konkretno drže te dokumente, to bi bilo strašnije nego da drže ove medvediće sa lancima. Ali, na primjer, ono što meni bilo zanimljivo jeste isto kad kao pričamo o tim objektima, o tim predmetima. Se vi sećate u Mapet bebama da je Zverko uporno ima onaj lanac oko vrata, koji je sve vreme zapravo aludirao na lanac, samo što se kao je bio u kontekstu. I to niko nikada decenijama nije primetio kao bilo šta što bi bilo sporno, samo za sebe. Osim što kažem, mislim da negde svi ovde treba da učimo iz toga da ako predstavljate bilo šta na klincima, morate biti 10 puta obazriviji bez obzira na to što je vaša estetika ili agenda. Zato što svi mi reagujemo na bilo šta što ima veze sa decom 10 puta jače. Imali smo pre recimo 5 godina možda jače skandal sa H&M-om i kampanjom na kojoj klinac nosi duks, na kojoj piše najcool majmunčić u džungli, koji se onda smatrao ultimativnim rasizmom, jer je klinac bio afroamerikanac i to je onda nekako se smatralo kao zašto baš on nosi taj duks, zašto ne nosi Šveđanin, zašto ne nosi neko drugo dete, ali milion puta bismo možda pored tog duksa prošli, čak su roditelji rekli, pa šta meni ovo slatko, moje dete bi to nosilo, ali ljudi reaguju jako intenzivno kada bilo šta ima veze s decom, jer u ovom svetu koji, što kaže vlada, je potpuno kataklizmičan i samo dolaze ružne vesti, barem se trudimo da tu decu zaštitimo od toga da budu. Da, ovdje mislim samo pitanje u stvari da li je ovo bila namera
ili je bilo slučajno, zato što se oni sada pravdaju, odnosno krivici ide, oni se tako kao ping-pong lopticu prebacuju ko je kriv, ovo je nije znao, agencija je znala, mislim ti sama znaš bavim s influencingom koliko jedna kampanja prođe od agencije do klijenta i nazva. Koliko nivoa odobrenja, pa raspravljanja nema šanse da je sad kao niko ne zna i da se svi prave ludi kako se... Ali direktor se tek juče oglasio, je li tako? Mene na nivou ljudskog bića najviše vređa što Demna, koji je kreativni direktor kuće Balenciaga, nije, prvo što nije odmah izašao i javno se izvinio, to je sazvao konferenciju za sve modne medije i to objavio na svom live-u, bukvalno na Instagramu ili YouTube ili bilo koje mreži, već je isto kao i njegova proteže Kim Kardashian sačekao x dana da bi neku mlaku optužbu bacio na nesrećnog fotografa i kreativni tim. Šta fotograf radi? Ne, on je čovjek dobio tužbu na 25 ili 200... Povukli su oni tužbu sad u petak, ali prosto to što si jako lepo rekla. Stvar je ta, ako nas kao neko, sve ljude koje moda zanima, ti 10 godina iz pozicije Keringa koji drži Balenciagu, upućuješ na to da je Demna čovjek koji o svemu odlučuje, koji sve gleda, da je njegova estetika ta koja se prodaje, da je on prosto protagonista Balenciage danas na isti način na koji je to Cristobal bio pre mnogo decenija. I onda odjednom ga staviš to u situaciju, pa ne, nije on, nego je set dizajner ili ne, produkcijska kuća ili neko doneo to, neko uradio ovo. Mislim da je to bio problem, mislim da je ovo, pored toga što će možda biti neko cancelovanje Balenciage, biti i kraj te kulture gde ti je kreativni direktor u tom smislu sam za sebe zvezda. I činjenica da je Kim Kardashian kao ultimativna zvezda odustala od Demne u ovom odsudnom trenutku, upravo govori u to da mislim da ćemo sada ponovo doći u onu fazu u kojoj je otišao i Alessandro Michele iz Guccija, da ćemo opet doći u tu fazu gde modne kuće govore kao modne kuće, a ne kroz svoje kreativne direktore. Da je to isto jedna zanimljiva tekstina. E dobra, a ko je sad trebao da izađe? Je li trebao da izađe kao modna kuća, ovo što si ti rekla, da da neko saopštenje da izađe ili je trebao direktor? Malo pre ste pominjali Galijana. Koga smo pominjali? Galijana, on je imao svoj jedan ozbiljan skandal i on je tad, to je sad da ne dužimo, u svakom slučaju je priča bila protiv Jevreja. Ali je bio pojedinac. Pojedinac ispred svog brenda, ali on je tada, moram da kažem, prosto propao. Tog momenta kada je otišao na tako jednu osetljivu temu, emotivno osetljivu temu, vređati jednu tako već povređenu grupu ljudi, on je propao potpuno. On se više nikada nije vratio. Da, on je u stvari dobio otkaz iz Diora tada, jer je imao antisemitske neke stavove. Koji su snimljeni u nekom francuskom bistrou. Uopšte to nije bilo javno, tada nisu postale društvene mreže. To je bitno shvatiti. Znači, mnogo je manja moć reči bila u tom momentu. Čovek je propao. A prošao je tako. Jako loš. Ali sad ništa ne liči na to da će neko proći... Ja lično mislim da će ovde da se desi sledeće, moja neka pretpostavka. Da li će ovo biti što je narod rekao, tresla se gora, rodio se miš? Ne, ovog puta ne. Ovde su deca u pitanju i ovde je bukvalno nešto oko čega se ne smiruje medijska i ne treba nikada da se smiri, oko pedofilije. Ali evo, kreativni direktor, ovaj Demna koga si pominje, kaže da će sarađivati sa organizacijama za zaštitu dece kako bi naučio kako može da doprinese i pomogne kada je reč o ovako strašnim temama. Šta sad ovo znači? To je isto kao kada se poznati holivudski glumac pijan slupa i samo banderu sruši, ali to izađe u medijima, onda on kreće na anonimne alkoholičare po zakonu i društveni rad da skupi 5 limenki pored autoputa i da uplati u dobrotvorne svrhe 10 miliončića. Zato vas pitamo, će ovo ostati na nekim takvim filosku? Ja lično mislim da će Kering, koji je inače vlasnik Guccija, Bottega Veneta, Louis Vuitton... Ne, nije Louis Vuitton, je moj Keresi. Gucci, Bottega... Saint Laurent. Mislim da će se Kering njega otresti kao drvo u jesen ove lišća i da će Demna završiti svoju karijeru, da će oni staviti novo kreativno direktora. Da, ali ja mislim da ne. Mislim, Demna je, ja mislim da je ovo jedna tiha revolucija, zato što je on napravio u modi, znači, nešto što se do sada nikad nije desilo, a to je da u stvari garderobu koja je namenjena u siromašnim, tako reći, predstavio kao neku novu vrstu luksuza. Tako smo i dobili da imamo Balenciaga, bele čarape, sportske,
koje koštaju... IKEA torbe, od kože. Crni šešir, crni kačket na kojem piše Balenciaga, tako da u stvari on je pokretač nečega što je tek revolucija u modi i koju u stvari ova nova generacija jako dobro prihvatila. To je ono što sve nekako zaboravljamo, što ova kampanja zapravo nije namenjena nekako deci. Ova je kampanja namenjena roditeljima, jer oni kupuju deci Balenciagu. Znači, ona neće doći do dece, niti je namenjena, niti tangira decu. Ovo je zapravo kampanja koja je namenjena roditeljima i nekim mladim generacijama koji generalno su konzumenti Balenciagi, odnosno koji tretiraju to, kupuju to ružno kao novo lepo. Ali, pazi, tu postoji jedna stvar vezana za to da ako si ti kao brand Balenciaga i tri nedelje se razvlačiš po ono vestima odavde do Novog Zelanda i sve vreme je to u nekom negativnom kontekstu, da li generacija Z koja je ekstremno orijentisana na to da bude woke, da bude vrlo sve onako po PS-u, da budu vrlo politički korektni. Da li misliš da će sada, ok, oni svakako možda neće spaliti svoje Balenciage ili hoće ako misle da im je to neki put, ali da li misliš da će sad ući u ranju i reći da ovo je sada cool ili će možda to biti upravo promjena paradigme za celu modu, jer ti imaš već 10 godina streetwear-a, možda je stvarno došao trenutak da možda da kažemo stop. Zapravo, da je zapravo kao streetwear kao prošao svoj ciklus u modi, tebi je 10 godina užasno dug period da se prosto fura jedna ista ideja. Pitanje je koliko realno bi bilo isplativo za 5 godina da oni rade to što rade. A Demna je probao u protekle 2 godine da se fokusira na visoku modu, da dovede i Nicole Kidman u tu kuću, da radi stvari koje su možda negde put konvencionalnih kultur institucija, pa nekako to i dalje ostalo u senci blatnjavog rova i kese za džubre. Ja se iskreno nadam da je vreme da se lepo vrati lepom, da je estetika lepog bude. Malo pre Vlada rekao jednu zanimljivu stvar, da je moda ogledalo sadašnjosti apsolutno. Tu se negde ne slažem, jer ako se vratimo u doba trajanja Drugog svetskog rata i svilenih čarapa i Coco Chanel koja je sarađivala s nacistima, pa je to bilo oprošteno, jer je toliko dobra da je to moralo da bude oprošteno. Ja lično mislim da ljudi iz lošeg dana beže u hollywoodski film ili u neku lepu stvar. U tim sivim i tmurnim vremenima treba ti nešto. Lepo. Ja apsolutno mislim da treba da se vrati estetika lepog. Mislim, ne samo kao žena i kao veliki ljubitelj mode i visoke mode, jesam. Naravno da ja nemam gde da nosim Dior od couture i mislim nije ni bitno, ali volim da vidim. I ja lično preću da pogledam, čak mi je Saint Laurent otišao malo u taj noir i odavno u stvari, ali nije treši. Ja bih volila da se to sve lepo vrati, da se vrati kašmir, da se vrate biseri, da se vrati svila. Ja sam mislila samo u kontekstu da je moda uvek ogledala društvo u smislu da kada živite kao mi, na primjer, 90-ih ovde, znači moda je u slika i prilika godina 90-ih koje živimo. Kada je zemlja razvijena, kao što je, ne znam, Francuska, Italija, gde postoji kultura, tradicija, odevanja, istorije, da će ono uvijek biti slika i prilika tog društva. Da ne može da živi nešto drugo osim to kako je tamo stalo. Ako ovde nema novca, mi nećemo nositi Dior, odnosno mi nemamo ni jedan luksuzni brend u zemlji. Znači mi ne možemo da živimo nešto što... Ja kapiram tebe. Ali svi nose. Da, ali nemamo, ali svi nose. Vi pođite, izađete uveče, svi nose. Svi nose fake. To je sad opet... A je li fake? Pa ja mislim da je to većina. To je upravo ono što sada... E, ali pazi, Balenciaga je nešto što se relativno lako da kopirati. Zato što je to u suštini gomila nekog najlonog polijestera sa logotipom. Ali pazi, na primjer, još momenta taj da je Demna konkretno čovek koji je izbeglica. On je iz Gruzije u onom periodu kada je to bilo najgore. Ja sam sad čitao neki intervju s njim pre ovog, recimo pre mjesec dana je bio u New York Timesovom magazinu i sad kao on priča tu priču koja je fenomenalna, kako je njegova majka i oni su imali dve mašinke u kući, naravno, kao prosto to je inventar u kući u ratom zahvaćene ženi. I oni treba sada da prebegnu tu neku granicu, baba ne može da hoda više i oni menjaju jednu mašinku, majka Elvira menja jednu mašinku, pošto je tako pravi trgovac onako rođen, menja za magarca. I onda oni nastavljaju dalje i tako Demna stiže do gde treba zajedno sa bratom Gunom. Da. I, vedi, to su te stvari. Tako da je on zapravo doneo ono što on poznaje. Tako da to kad ti kažeš, to kao postoji siromašna zemlja u kojoj naravno postoji ta ideja da nešto treba bude jako brendirano. Sve iz te svoje Gruzije. I to apsolutno tako i uzgleda.
Da, ali je fora što je on to prodao bogatom svetu. To je u stvari i poenta priče Balenciaga. Ali zašto je za njega stalo ime? Zašto je za njega stalo ime Balenciaga? To je ono, ja uvek kažem, to se dešava, što je Ivan isto rekao, i ti, ali ajde da sažmemo to. To se dešava se problem kada je kreator jači od brenda. Jer Balenciaga je Cristobal Balenciaga. Da, i koja je počela kao brend visoke mode, što je sada potpuno... Ono što ja kažem, svila, biseri i... Svila i kadifa. Ali pati, Cristobal što su ime i nama lajcima, kad kažeš što nam je moda, to je. To je moda, visoka moda. Vi se mnogo, naravno, to je vaša oblast, znači, ali meni je Balenciaga sinonim za one odvratne patike. Koje su krenule pre... Koje smo, osim Ivana, svi nosili. Ivan nije, to znam, jer se poznajemo privatno i uvijek je bio antiprotivan. Ali imamo mene koja sam se jako borila za te patike da dođem do njih. Evo, aj sad tebe pitam. Što, svila, biser i sve što si mi rekla i sad one... Ja sam to nosila sa svilom i sa biserima, bez šale. Znači, haljina i te... Ali sad zašto? A ti meni hoćeš da kažeš da si ti ozbiljno videla nešto lepo u tim patike? Ne. Nego? Ne, ja ću da kažem iskreno šta se dešava. Dešava se Instagram revolucija u tom momentu i to je ono što da kažem, mi smo, nažalost smo i mi roditelji postali i mi, stariji, ajde da kažem, jer ja se smejem moje deci, oni imaju fokus koliko traje TikTok video. To je fokus. E sad, psiholozi kažu da ono što nam se stalno repetitivno ovako dešava, da mi to počinjemo da prisvajamo, ali tako? Postaje nam stanje normalno. Meni je to postalo, prvi put kad sam ih videla, sam bilo, bože, kako se neko loše našalio sa modom. Posle 3 meseca ja sam zvala ko će iz Pariza mi nabavi patike. To je to bila ozbiljna misija, ja se isto toga sećam. Znači, to je bila ozbiljna misija, jedva smo ih nabavili. Ja sam iskrena, uvek sam bila iskrena, pogotovo kad sam... Dobro, zato sam te i pitao sad, jeste se ozbiljno sviđali ili je bilo nešto drugo u pitanju? Ne, samo ta moć. Jasmina je realno neko ko svaki modni trenutak nekako proprati, jer to je na kraju krajeva i posao. I nekako je bio taj moment, bila je tu neka njena stilska radoznalost, isprobala ih i sećam se tačno momenta, to je bilo... Mislim da je jako bitan taj moment, baš kad pričamo i negde u kontekstu Kim Kardashian, zašto ona tek posle 4. dana je rekla to što je rekla. Ljudi, saradnja s Balenciagom je njoj socijalno, penziono i crkavica za crne dane. Znači, to je kao, recimo, pitati zašto se Kim Kardashian oglasila 4. ili 5. dana, isto ko pitati, a zašto, ne znam, 4. dana nisi odlučio da će dati otkaz nakon što se, ne znam, desilo nešto sporno na tvom poslu. Ne mogu ljudi tako razmišljati o stvarima koje su to. Ali, s druge strane, postoji moment da, ja mislim da ova dilema koju si ti sad, koju si ti prosto postavio, postoji sad trenutno, verovatno, kod ljudi koji su poznate ličnosti ili su jednostavno dovoljno bogati da imaju sve od Balenciaga u svom walk-in garderoberu, jeste moment šta ja sad radim dalje. Šta radim sa stvarima koje imam, šta radim sa možda budućim dogovorima, jer navodno Kim Kardashian je sve buduće neke Balenciaga stylinge za specijalne prilike otkazala i rekla svojim stilistima da nađu alternative, što isto je jedna zanimljiva tekovina. Ona je bila dosta bolećiva i mlaka, što bi rekla jasno na svom Instagramu, a onda s druge strane je delima pokazala da bi možda želela da napravi neki jači rez između sebe i Balenciaga estetike koja je u njenom Instagramu bila nezamenljiva ovih posljednjih godina. I svaka da vidimo, ali generalno je super to što si spomenuo, zato što smo mi generalno kao pojedinci uvijek odgovorni, mi kada kupujemo bilo šta, makar to bilo nešto ispred Rafa u Maxiju, mi smo ti koji dajemo legitimitet kupovinom bilo čega. Mi kada kupujemo namirnicu koja je loša, kvaliteta, ako to kupujemo, mi dajemo znak, ovo je okej, proizvodite i dalje. Znači, mi smo na kraju dana filter šta ćemo nositi, šta ćemo kupovati i u potrošačkom društvu čemu dajemo legitimitet. Dobro, aj sad samo da zaključimo ovu priču. Hoće li Balenciaga posle ovoga biti Balenciaga? Kako će štetu ovo naneti brendu? Kući? Opet, lično nešto što ja mislim, ja svi imamo neko mišljenje, da će se brend kao brend ograditi od kreativnog direktora. Da će, da kažem, nadrapati u celoj priči Demna. Njega će žrtvovati za ovo. Tako je, a da će oni dovesti novog kreativnog direktora koji će možda krenuti linijom te visoke mode zapravo, pa će oni reći, evo, mi smo sad pročistili sve, sad ćete nositi opet kašmir, svilu i kadifu, mi više nećemo u blato i u rovove. Ja lično mislim da će to morati da se desi, jer oni nemaju sad prostora. Nemaju prostora da zadrže njega. A je li moguće danas u tom modnom svetu tako lako se oprati i povratiti reputaciju? Pa ja mislim da Demna neće stradati, ne znam zašto. Ja mislim da je on okosnica celog tog novog talasa o kome sam pričao, jer
Možda će se to sad opet malo će snositi konsekvenca agencija, malo neki kreativni direktor u okviru agencije, ali Demna kao Demna mislim da ne. Mislim da je on njima figura koja treba i koja donosi novac. Tako da u modi se uvijek vrti oko para. Tako da, u stvari, ne znam. Ali ako su pare i ako nanosite štetu, brendu, znači nema više tih para. Ja mislim da će to biti neko vreme i da sa prvom nekom revijom da će to sve... Znači, svakako je pred Balenciagom izazov. Ja mislim da će oni preskočiti možda jedan ciklus. Da će oni preskočiti jedan ciklus. Jer ti kad vidiš, recimo, sada šta se dešavalo na njihovim društvenim mrežama u zagradi ništa i na samom sajtu koji komunicira sve nove tekovine unutar brenda, dešava se onako da je sve usporeno u odnosu na tempo kakav je to bio pre svega ovoga. Oni su prosto imali novu image kampanju ili prosto neku novu mini aktivaciju na samom sajtu gde im je online shop skoro svaka 3-4 dana. Sad to već nekako neko vreme stoji i uvek je akcenat sad na torbama. Nekako povukli su se sa čitave garderobe na aksesoare. To je jako bitno za ovu priču, jer ja mislim da je trenutno Balenciaga, što je neko genijalno rekao na Twitteru, Balenciljaga u ovom trenutku, da prosto ti ne možeš iz ovoga izaći sa tom idejom, evo sad će kao neko na Oscari nam se bliže, red carpet na Oscarima jeste važna prilika. Čemu će iko nositi išta Balenciaga? Neće prići Balenciaga. Osim ako to bude bio novi kreativni direktor, nova direkcija i potpuno jedan novi pravac za brend, u tom slučaju će to možda biti prilika da oni... Da se prikažu tako. Preskočiti sigurno period koji nama predstoji u smislu komunikacije, što je za kuću koja se na tu komunikaciju oslanjala žestoko, jako velika stvar. Ali ako se neko u februaru, martu, kad sledi Oscar, pojavi sa Balenciagom, onda će zaista biti ovo što smo malo pre rekli, tresla se gore, rodio se. Ja mislim da se to neće desiti. Ovog puta ne. Predugo traje i nije to hajka, to je apsolutno punopravno i pravno i emotivno i moralno cilj jedan da se canceluje Balenciaga kao... Znam da ovo zvuči, sad da ja zvučim oštro, ali prosto sa tim bilionima koje imate u rukama, vi birate da deci stavite medvediće sa sadomazo lancima. Nema potrebe, kako da kažem. Imali ste 300 drugih stvari koje ste mogli... Mogli ste kreativnost da nađete i na drugom polju. I da bude čak i tako malo izazovno. Ja kažem, pucali su sebi u nogu, ali ostali mi je ona druga, pa ćemo da vidimo kako će. Ali patike su teške. Da, patike su preteške, čak i kukovi bole. Jeste kukovi bole, ti patike. Ti si rekao da nemaš ništa, niko nije došao u Balenciagi, a šta ćete vi s vašom Balenciagom? Ja ću da čuvam Balenciagu, to je ono što sam rekla... Da se sećaš lepih dana Balenciaga, kada je Balenciaga stvarno donela tu revoluciju u modu, jer u stvari se prvo Vetman pojavio da je Demna bio glavni dizajner. Ja sam volila taj brand, tad sam radila u Elu i to je samo ovako što kaže promicalo ispred mene, ja sam to morala sve tako da ispratim, da imam. Onda se desila ta Balenciaga koja isto bila must have, jako ta ugly kultura neka lepote i to je meni neko sećanje na to. Mislim, ne bih sad stvarno kupila ništa u Balenciagi. Eto, je prosto tako. Dobro, hvala vam. Hvala vam što ste nam pojasnili o ovu priču.